Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Koja je najsigurnija svetska valuta? Kupite investiciono zlato na sajtu goldenspace.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Dejan Lučić, pisac i urednik YouTube kanala Lučić Inserti. Poštovanje Dejan i dobrodošao. Bolje te našao. Dejane, šta se desilo ili dešava u Siriji, da li je to dogovor Putina i Trumpa da se Sirija prepusti Trumpu, a da Rusija sačuva svoju vojnu bazu i Asada u Moskvi? Pa prvo, ovu stvar nije odradio Trump. Trump nema uticaja na događanje, nego je to uradila Bajdenova ekipa, Antony Blinken Hazard. I Turčin Erdogan, koji pripada sekti, ne sekti, nego tajnom društvu Donme, pošto mu je majka i baba od oni čije ime ne sme da se spominje, a s druge strane je Netanjahu koji me interesuje. Znači, ovu operaciju su uradili turska vojska, turska tajna služba, izraelska obaveštajna služba, izraelska vojska, izraelska služba od Netanjahu. Dogovorili se, to je bila zamka za Rusiju i za Iran, da ulete u rat, da otvore front, a onda bi ovi pripremili teroriste, a u stvari ti teroristi su mali, što bi rekli Hrvati, čimbek u toj priči, jer većinu ove vojske čine turski vojnici i izraelski vojnici obučeni u NATO uniforme. Ovaj koji ih vodi, koga smo zvali Giuliani, on je u stvari Golani. I taj Golani je Izraelac. Postoje na Golanskoj visoravni koji su odavno zaposeli Izraelci, nalaze se 2-3 sela jevrejska i njegov otac je snabdevao izraelsku vojsku, on je inače inženjer bio i on je isto jevrejin i on je bio u zatvoru, a u stvari nije bio u zatvoru nego na obuci zajedno sa Ali Bagdadijem 6 godina. Oni su ih pripremali da nauče da se ponašaju kao Arapi. I Ali Bagdadi je bio Samuel Elliot i ovaj je u stvari isto izraelski agent. I oni su namešteni da budu lideri da vode islamske vojske. Naravno, Ali Bagdadi nije pogođen, osim ako je pogođen slučajno tokom bombardovanja, ali nije namerno ubijen jer je izraelski agent. To postoji čitava ekipa ljudi koji su došli iz arapske sredine, možda su došli iz druge države, iz Egipta ili neke, savršeno znaju arapske običaje i znaju lokalni arapski jezik jer se razlikuju. Ali ako i dođu iz Egipta kao jevri koji znaju arapski jezik, oni kažu da, ja sam iz Egipta došao, ja sam tamošnji, imam drugačije, ali sam Arapin. Tako da su Rusi se nisu izdali oni iz Asada, nego su u isto vreme Mosad je dao, prosledio novac koju Amerika dala za sirijske generale. Svaki od njih je dobio minimum $1 milion da ne uradi ono što treba. To je za Ameriku smešno. Ako ima 30 generala, to je znači 30-40 miliona dolara u kešu, da daju odštampaju papire i daju im, i ovi znaju da onda mogu da se izvuku i da odu sa tim novcem u Evropu. A to su isto uradili i sa ovim Sadamom Huseinom. Sadam Husein je nego pogrešio što je svojim generalima dozvoljavao da idu na Azurnu obalu da letuju i oni su novac odnosili u francuske banke. I pred Pustinsku oluju svaki od njih je dobio mail, ako budete krenuli u rat, vaš novac će biti u francuskim bankama blokiran. I oni nisu krenuli. Znači, samo pratite trag novca i uvijek ćete da otkrijete ko koga izdaje. Znači, uvek režim izda elita koju je vlastodržac napravio. Ne zaboravite da Slobodana Miloševića je izdao Mišković, prvi koga je on napravio. I ta elita ga je izdala. Vučića će verovatno da izda ponovo Mišković, zato što je on njemu, bez obzira što mu se revanširao sa Sava centrom, ali on njega držao u zatvoru. To Mišković nikad nije zaboravio. I Aleksandru Vučiću se približava kraj, zato što, kako kaže Milan Vilić, Englezi i Amerikanci imaju uvek istu metodologiju.
oni naprave, pronađu nekoga koruptivnog čoveka, naprave od njega političara, naprave od njega lidera i kada završi ono što je, zbog čega je doveden, oni ga puštaju iz vodu, da ubiju ga ili ga sklone ili svašta, unište ga, za razliku od drugih obaveštajnih službi koje islužene agente čuvaju, za nekad može da se reaktivira, a i za ugled da drugi koji dođu znaju da se isplati biti recimo ruski, nemački, talijanski obaveštajac, već francuski ne, i englesko-američki. Izraelski tenkovi su skoro došli do Damaska. Da li je to dogovor takođe sa Turskom, je li da Turska uđe sa severa, Izrael s juga, s tim što Izrael je uzeo celu Golansku visoravan i Netanjahu izjavio da je od sada Golanska visoravan za uvek izraelska. U istoriji ne postoji ništa za uvek. Iran nije hteo da uleti da brani Siriju, jer ako Sirijci neće da se brane, onda je smešno da dođu da ga i brane Iranci, a Irancima se priprema sada rat. Prema tome, Iranci su koncentrisani sopstveno odbranu. Ipak Iran nije, da kažemo, nije baš u zavidnoj situaciji obzirom na to što se desi u Hezbolahu u Južnom Libanu i da je zapravo u nekoj vrsti defanzive. Tako izgleda. Čak se govori da su Izraelci ovim drugim, ovim zadnjim udarom koji je bio na Iran zapravo uspeli da im unište dosta toga što je vezano za potencijalnu proizvodnju nuklearnog oružja. Za proizvodnje. Pa oni već imaju gotovo oružje koje su mogli da dobiju od Pakistana, recimo. Koji su mogli da dobiju od bilo koga na slobodnom tržištu. U principu to atomsko nuklearno oružje se neće ni koristiti, jer Izraelci ne smeju da provociraju Iran da upotrebi nuklearno oružje, jer da baci Iran na Izrael i jednu bombu, oni će nestati. Ako oni bace 10 bombi na Iran, to zračenje će se preneti i na njih i oni će biti likvidirani od sopstvenih nuklearnih bombi. Prema tome, nuklearne bombe služe za zaplašivanje, a ne za realizaciju. Rat između Irana i Izraela biće raketama i bombardovanjima. Ovi Iranci imaju stare avione, Miraže, francuske koje su stari po 20 godina, ovi, iako su im ovi uništili na aerodromu, onom gde su bombardovali Iranci i izraelski aerodrom, valjda 30, ne znam, preko 30 aviona im je stvarno uništeno, jer su odmah posle toga Izraelci kupili 35 novih F-35 da im dođe. Ne bi kupovali to isti broj da im nije pre toga uništeno. Prema tome, da definišemo, znači nije Rusija izdala Asada, a Asada su pripremili psihološki, to je fenomenalna operacija, pokvarena naravno. Prvo su mu ubili najstarijeg brata koji je trebao da nasledi starog Asada, koji je bio naravno sposobni. Ovaj Asad je doktor za oči bio. On nije pripremljen za političara. Onda su mu, prvo ženu su mu ozračili, pa je dobila kancer na grudima, pa je izlečila to. I sad je u Moskvi na lečenju leukemije. A u prošlu nedelju bombom su pogodili njegovog brata koji je vodio neku, Maher se zove, koji je vodio neku valjda četvrtu, neku diviziju ili brigadu koja je bila najbolje pripremljena. Pogodili su ga u vili u kojoj je živeo. To govori o njegove gluposti. Ako si u ratu sa svima, onda ne stanuješ na mestu gde si meta nekoj raketi, nekom avionskom bombardovanju. Svi ti Arapi su u vojnom smislu tanki. Oni su u grupi na mali broj ljudi opasni, seku glave, ali 1000 na 1000 ili 10.000 na 10.000 oni uvek gube. A sad u Moskvi ipak dobio je azil, on i porodica. Pa i Mira Marković je dobila azil. Pa svakome ko je političar, ko je bio bilo kakvim odnosima sa Rusima, pogotovo ako je bio dobrim odnosima sa Rusima, Rusi pružaju azil. Kao što je nekada Francuska to radila, Engleska, Amerika. Anas El Abda, jedan od vođa ovih pobunjenika koji su preuzeli vlast u Siriji, izjavio da će oni sa Rusijom želeti... Anas El Abda, to je novi lider tamo u Siriji, rekao je da će oni da uspostave, odnosno da rade na tome da se uspostave dobri odnosi sa Rusijom i da oni neće sad ući u direktnu konfrontaciju sa Rusima, da im neće napasti te baze koje imaju
i tako dalje, da žele da se dogovore sa Rusijom, a ne da sad proteraju, pošto su Asada sklonili, da sad proteraju i rusku vojsku iz Sirije. A to im je rečeno da kažu, zato što Rusi ne moraju da ratuju kad bi oni krenuli te ruske baze, oni dovoljno da bace neku bombu kao što je ona pala pre neki dan u Ukrajini i da im naprave haos. Jer Rusi znaju tačno gde se ko nalazi. Znači, ne čačka i mečku, ne kreću rat protiv Rusije, znači taj Arapin je pametniji nego predsjednik Poljske. Ili predsjednik Francuske koji obučava vojsku da pošalje Ukrajinu. A da li će Erdogan pokušati da uzme parče Sirije? Erdogan će svakako to hteti. Međutim, ovo što je uradio Erdogan i Haki Fidan, koji je sad šef diplomatije, pre toga je bio šef MIT-a, ovo je početak njihovog propadanja, ne njih dvojice, nego cele turske države. Jer ako Erdogan zabije nož u leđa Rusiji, onda će Rusija da aktivira Kurde zajedno sa Amerikancima i Persijanci da krenu na Tursku. Pazite, 20 miliona Kurda ima u Turskoj. Kurdi su Arijevci, imaju kvrgu na potiljku, neustrašivi ratnici. Oni su podeljeni verski, ali svi su Kurdi. Znači, kod njih ta verska pripadnost ništa ne znači, oni njih ima ukupno, pa ima 50 miliona, a nemaju državu. A sve ove države su, osim Irana, kikiljev, Irak, Sirija, čak i Turska je vrlo na klimavim nogama. Turska ima ogromnu vojsku, ali to je vojska kao jugoslovenska. U njoj se nalaze različite nacionalnosti i one su homogene kad krenu u rat protiv, recimo, Kurda. Ali kad bi krenuli u rat protiv Rusa, oni bi se razbežali od straha. Jer šta će Alavi da ratuje protiv Rusa? Šta će Šit da ratuje protiv Rusa? Tako da, Turska je tigar od papira, što bi rekao Mao Zedong. Ne za nas. Za nas oni imaju nameru u podeli sveta, kako Zapad želi da napravi, da Istočni Sibir pripada Japancima, Zapadni Sibir Amerikancima, Evropa da pripada, evropski deo Rusije da pripada zapadnoevropskim državama, a južna Rusija i Balkan, to je mi da pripadaju Turcima. Ono što mi treba da izvučemo kao pouku iz ovog događanja u Siriji i onog što je događanje u Jermeniji. I sirijski Asad je u poslednje vreme počeo da vrda i da koketira sa zapadnom Evropom, sa Saudijskom Arabijom i da se odlepio od Rusa. Rusi kurvanjsku politiku ne trpe. I to je poruka iz Aleksandra Vučića. Ako se 9. maja ne pojavi na paradi u Moskvi, on više nikakvu podršku neće imati od Rusa, a podsjećam na onog Kerića koga su Rusi potopili u vodu i izvadili ispred njega, gde su mu simbolično rekli, sinko, sledeći put nećemo izvaditi. Prema tome, a u ovom trenutku se događa jedna obojna revolucija u Srbiji, gde su studenti u pravu, gde je narod u pravu, ali moramo da krenemo, to je antiteza. Naravno da je umešan u to Soroš koji hoće da sruši vlast u Srbiji i da ovde izazove građanski rat. U isto vreme Vučiću bi odgovaralo da uvede vanredno stanje, ali to vanredno stanje bi dovelo do građanskog rata u Srbiji, a kad bi došlo do građanskog rata u Srbiji, onda bi muslimani u Sandžaku, Albanci i Hrvati i muslimani iz Bosne po nalogu NATO krenuli na Srbiju. Mi onda ne bi imali državu, ne bi imali vojsku, a narod je u isto vreme razoružan, što je Vučić po Šešeljom, prvo Šešelj uveo zakona porez na pištolje, a Vučić je u strahu posle Ribnikara naredio da se oduzimaju pištolje. Oduzimaju se čak pištolji od najuglednijih ljudi iz državne bezbednosti koji su dobili od Slobodana Miloševića oružje zato što, kao poklon, zato što su nešto, neki podvig uradili u nekom od ovih ratova. Prema tome, mrko nam se piše. Krajnje vreme da se Vučić okrene prema Rusima, jer Dodik je isto napravio, razočarani su bili Rusi kada su videli da je stavio Trumpov kačket i počeo da se raduje teatralno, jer su rekli, pa i ovaj je ko Vučić vrda lama. A jedini garant bezbednosti Republike Srpske je Rusija. Ako ti se vrdaš i levo i desno, gubiš rejting. Na tome,
srpski narod je u velikoj opasnosti, opšte nije svestan. Mi smo u istoj situaciji kao neko ko na Titaniku poručuje od kelnera da mu donese šampanjac. Da, a već je došlo do udara. Da. Samo da se vratim još malo na Bliski istok, pa onda Srbija. Da li će definitivno sada Izrael da okupira i Gazu i da je anektira, da posle na red dolazi i zapadna obala, dakle istočno od Jerusalima, sve gore do Golanske visoravni, i da se tu završava priča o postojanju palestinske države u ovom istorijskom trenutku? Palestinska država ne postoji. Prema tome ne može da prestane da postoji. To što se radi Izrael, to je realizacija plana Inona, koji je nastao 80. godine, Oded Inon, novinar jevrejski, izraelski, je napisao da treba da se napravi veliki Izrael od Nila do Eufrata. Sve ovo što se događa su faze tog plana. Da li je ovaj susret koji smo videli da se desio u Parizu između Trumpa i ovog Makrona, naravno i Zelenskog koji je uvek tu, zapravo postrojavanje onih koji su bili za Bajdena u kampanji i sada svojevrsno, da kažemo, njihovo disciplinovanje? Oni su se napunili gaće, jer oni su sprovodnici globalističke ideologije, a Trump je predvodnik na zapadu ideologije suverenizma. Ono što je interesantno, što niko nije video, biskup koji je čitao misu, govorio misu, ovu molitvu, samo dobar poznavac francuskog jezika mogao je, i koji je bio prevodilac blizak, tu je bila jedna Srpkinja koja je zvanično prevodilac, naša žena, i ona je čula da se on moli orguljama, a ne Bogu. On se molio orguljama da se orgulje obrate Bogu. On se zavitlavao. Niko to nije čuo, ali srpske uši su svuda. Onda shvatite u kakvoj situaciji katoličanstvo u Francuskoj. Kada je jedna nekada velika katolička država u kojoj je vera bila sve, sve to počelo sa dve francuske revolucije koje su organizovali oni čije ime ne sme da se izgovore i koji su u prvoj francuskoj revoluciji pobili plemstvo i sveštenstvo. To je isto urađeno u drugoj francuskoj, to je Lenin uradio, pobio elitu, to je i drug Tito uradio, pobivši elitu u Srbiji. I onda se čudimo što je naša elita polupismena, zadojena mržnjom prema Srbima. Imamo dve elite lažne. Imamo tu školovanu elitu od dece komunista, koji su dobijali razne Fulbrightove stipendije i ostalo, koji su, kako ih nazivaju, drugosrbijanci, i koji čine oni 20% naroda koji je za Evropsku uniju i koji je protiv Rusije. I imam ovu novu elitu koju je Vučić napravio, koju kad ih vidite nikad ne bi im rekli, bez obzira koliko on ima miliona ili milijardi na ulici, nikad ne bi rekli dobar dan gospođo ili dobar dan gospodine, jer to je polusvet, ali koji je prebogat, koji misli da je zato što je bogat da je i pametan. Ali te dve stvari obično ne idu. To što ima neko pare ne znači da je pametan. Jer oni pare nisu zaradili, oni su u stvari korupcijom došli do tih para i ne treba mešati one koji su svojim znanjem, umećem i radom postigli da budu bogati. Ali mi imamo koliko, 42 milijardera u Srbiji, mi imamo bogatu malu elitu i većinski narod koji je siromaš. 800.000 Srba ili stanovnika Srbije na ivici gladi. Naš dug je 100 miliona, nije kako se priča. Sada je Vučić išao u Švajcarsku, molim, 100 milijardi, da, izvini. Ovo je Vučić išao u Švajcarsku da moli pare, odbili su ga, kaže, vi ste prezaduženi. Znači, pitanje je trenutka kad će ovde da pukne. Vučić uzima kredite verovatno od Kineza i ko zna šta im obećao, već im je prodao istočnu Srbiju, tapio dao na istočnu Srbiju. Mene čudi da se Vlasi ne pobune. Da se Vlasi ne dosete. Pa, Vlasi nemaju elitu koja ima hrabrost i političku da se suprotstavi vlastima. Ajde ovo oko Trumpa samo da razjasnimo. Dakle, da li je Trump rekao Zelenskom da je gotov, da je bivši i da će biti izbori u Ukrajini i da
da mirno preda vlast. Bio sam u toaletu kad mu je to govorio, pa nisam čuo. Dobro, ali da li tako vidiš na to da je ipak Zelenski je odsvirao. Koji se kleo Bajdena i verovatno će ovaj, verovatno će ovaj što je u Londonu kao ambasador, koji inače đak ovoga Gerasimova, da postane Zalužnik. Da onda postane čovjek s kojim se pregovara. Za Rusiju, Rusija mora da stavi potpuno pod kontrolu celu Ukrajinu. Jedan deo može da bude ostavljen, da bude Ukrajina, ali potpuno sa ruskom garniturom političkom na vlasti, jer da postoji veličine stola parče Ukrajine, to bi bio placdarm za ponovo kretanje na Rusiju za 5 ili 10 godina. Jer Trump će biti još 4 godine. Za te sledeće 4 godine Amerikanci moraju da se pripreme, da uspiju da naprave hipersonične rakete da bi mogli da se obračunaju sa Kinom. Kina, bez obzira što je mi je doživljamo kao hipersilu, kao super silu, ona to nije. Ona nema ni hrane, ni goriva da bi izdržala rat malo duže. Znači država, to isto je bio problem sa Japanom koji je krenuo rat protiv Amerike. I kada je šef general štaba, koji je cijela vojna elita Japana je škola na West Pointu, i ceo Japan kao vojna sila je napravljena od Wall Streeta, da bi krenuo na Rusiju, što su radili 905. kad su oteli Porto Artur i Kurilska ostrava, kada je ruska država izgubila rat skoro u kome nije učestvovali, su isto vreme organizovane prevrat u Petrogradu koji nije uspeo. Tako i sa Kinom. Kina je napravljena da bude nova Amerika od strane Nixon i Henry Kissinger, znači okultne oligarhije, i ta okultna oligarhija od Kine pravila novu Ameriku da bi Kina krenula rat protiv Rusije. I zbog toga je ona napravljena. Ti koji su napravili Kinu, oni su pre toga napravili Ameriku. Pre toga su napravili Veliku Britaniju, a sve je počelo od stvaranja Velike Holandije koja je imala koloniju u celom svetu. Još jedna od zemalja koje se ljuljaju je Rumunija. Videli smo da su poništeni predsednički izbori i da je čovek koji je preko društvenih mreža postao popularan tamo, Kalin Đorđescu, zapravo doživeo to da mu se samo kaže ne možeš da pobediš, iako je pobedio... Prvo je Vrhovni sud priznao da je pobedio, a onda je neko iz ambasade američke okrenuo telefon Vrhovnog suda i rekao no, poništite. Taj čovjek nije ruski čovjek, nego je svoj čovjek. On zna da se priprema genocid prema Rumunima, hoće da ih gurnu u rat protiv Rusa. Rusi sa Rumunima ne bi ratovali kao što su ratovali sa Ukrajincima koje smatraju kao svoju braću. To znači da bi Rumuniju, Bukureš bi bio sravnjen sa zemljom, Konstanca bi bila sravnjena i naravno sve vojne baze u Rusi, kako se zove, Divoselovi, kako se zove, koji su napravili Amerikanci. Da neće kretati Trump u rat, odnosno da neće krenuti neko u rat protiv Rusije posle Trumpa, treba da gledamo da li će Trump zaista zatvoriti Bond stil. Jer u Albaniji imaju jednu i sad pravi drugu vojnu bazu, a onda između Tirane i Kosova postoji autoput koji je pravila kompanija Enka. Šarik Tara je, koga sam upoznao, gazda bio te kompanije, umro je, ali to je najbolja građanska firma u Turskoj. I treća baza je ovo, znači to je put za transport tenkova, kamiona iz Albanije preko Kosova do Rumunije. Ako bi Trump ukinuo te baze ili bar jednu bazu, onda bi time dokazao da ne priprema posle sebe da sledeća garnitura krene u rat protiv Rusije, jer oni nikada ne odustaju. Ne odustaje nikada. Znači, Rusija, ako dođe do mira, ona mora da nastavi da napreduje u svojim oružjima, da je Amerikanci ne bi sustigli. Ovaj Rumunije samo učinio ono što ceo rumunski narod želi. Rumuni su Srbi samo u drugoj uniformi. Oni su Srbi bez skvrge, one na potriku, nisu dinarci. Pa ima i Srba tamo, evo, ova Dijana Šošoka ili Šošoaka, kako se zove, Jovanović, ona je, nju je zabranjeno da učestvuje na ovim izborima. Demokratija. Da,
zato što kao njeni stavovi odstupaju od evropskih vrednosti i dobila je zabranu učestvovanja. Pa ja sam odavno govorio, crvena petokraka sa Kremlja je prebačena u Brisel i ofarbana u žuto. Imate komesare, ista terminologija, ne sme da se kaže ovo, ne sme da se kaže ono. Svi moraju isto da misle. Pa zašto? Pa zato što isti oni koji su vladali Kremljom, koji su napravili oktobarsku revoluciju, oni komunisti, ti isti su i u Parizu, i u Berlinu, i u Londonu, i u Sjemeričkim državama. Okultna oligarkija. U Ukrajini se sad po ubrzanom papirološki, administrativno, jeli, prebacuje imovina koju je navodno Zelenski prodao, prebacuje se na nove vlasnike, investitore i na tako BlackRock. Dalje. Pa oni neće da kažu na koje kompanije, nego kažu na investitore. Čak se sada nacionalizuje veliki deo zemlje, znači uzima od seljaka tamo iz tih krajeva gde je Černozem stvarno najkvalitetniji na svetu i po hitnom postupku, dakle nešto se malo njima isplaćuje i odmah se stavlja na berzu. Pa to znači da Ukrajinci ne ratuju za Ukrajinu nego za BlackRock. I ginu njih milioni, poginulo boreći se za Ukrajinu, a nisu svesni da se bore za multinacionalne kompanije čiji vlasnici su opet oni iz okultne oligarhije, čije ime ne sme da se spomene. Da li očekuješ da će možda biti i nekih sukoba unutar same ukrajinske države, u smislu vrha političke krize? Da li će to se zove, to se zove od Sovjetskog savjeza govorilo zdrave snage. Zdrave snage moraju Ukrajine da dođu na vlast proruske, jer će Ukrajina nestati sasvim i izgubit će bilo kakav identitet. Ako hoće da zaustavi ginjenje svoga naroda, oni moraju da izvrše prevrat. Njima je najbolje da potpišu bezuslovnu kapitulaciju, što pre, jer će najmanje štete imati. Jer oni ako bi dobili parče Ukrajine, to bi bilo BlackRockovo. Oni ne bi u stvari nikako, ako Rusi postanu vlasnici, kada oni besplatno kapituliraju, to je što je BlackRock kupovao od kriminalaca, to se ne važi. Znaš, kad kupiš neki Mercedes za 3.000 koji vredi 30.000, ti si znao da je krade. Prema tome, kad se otkrije to, kaže, gospodine, vi ste krivi, znali ste da se, pa ti odgovoraš što kupuješ kradenu robu. Naravno, Rusi neće moći kažnjavaju BlackRock, ali BlackRock će biti kažnjen time što će izgubiti imovinu investicije koje su dali. Ali to su sve fiktivne investicije, to su papirnati dolari koji ne postoje, elektronski dolari. Ja ti pošaljem mail da sam ti uplatio 20 miliona ili 200 miliona. I ti veruješ u to i onda kupuješ nešto za 200 miliona i onaj mamlasti proda Bentleya za majke mi, u stvari na mail. A sve to je jedna društvena igra u kojoj ta okultna oligarhija se predstavlja kao najbogatija, a u stvari najbolju definiciju te okultne oligarhije dao je neko od ovih pukovnika u aktualnostima što se pojavljuje i priča u aktualnostima Amerikanaca koji je rekao za Antony Blinkena, kaže on je vrlo, vrlo obrazovan, ali nije pametan. I taj Larry Fink, mislim, je direktor BlackRocka i on je vrlo, vrlo obrazovan, ali nije pametan. Imaju mnogo gubitaka u investicijama jer su bahati. Pa evo i samo stanje na ratištu, sad se i manje pominje zapravo to, ta vojna komponenta ovog rata. Evo ovaj Orešnik je maltene razbio, mada je ružno tako reći, jeli, da postoji jedna vrsta dosade i monotonije u ratu, ali u kontekstu onoga što se sada dešava tamo na terenu, retko ko govori da kaže sad, ne znam, ove jedinice su sada tamo krenule pa rade to i to, gotovo da se ne govori o tome, ali se čak ne govori ni o Kurskoj oblasti gde i dalje imamo sukob, dakle gde je ukrajinska vojska prisutna. Da, ali tamo su oni poslali preko 60.000 vojnika, Rusi svi nisu imali odbranu tu, oni su ušli na tu teritoriju, nisu verili da postoje takve budale. Pobili su preko 30.000 najelitnije vojske. Kada ih sve istrebe na jednom mestu, i ako ih šalju još novih, oni će sve pobiti tamo i šta onda? I onda ljudi kažu, zašto Zelenski svoj narod uništava? Pa ne uništava svoj narod, on uništava tuđi narod. On je deo te okultne oligarhije. I naravno, Englezi će ga pustiti niz vodu. Kad odsluži,
I čak i da dođe u London. Posle dve godine bi dobio rak. Kako se dobije rak? Pa neko stavi u vaš krevet ovako jedan metalni kao dinar ozračen uranijumom baš ispod vaše glave. Kad ste poslednji put digli dušek u svom krevetu? O, pogotovo onaj 1,60 puta 2 metra gde tri čoveka treba da dignu i da okrenu taj dušek. Nikad. I naravno svi se vraćaju. Možete putujete levo desno i dođete kući i spavate. I to ozračeno dugmetance vam je ispod grudi, pa dobijete rak na grudima, ispod glave, tumor i završit će tako. Ili će ga Bajagi ubiti neki specijalac u, na pekamu, na konjskim trkama nekim, u Askontu. Priča je uvek ista. I svi engleski agenti treba to da znaju, koji je Aleksandar Vučić da treba da zna. Znači, njemu je vreme služenja Zapadu isteklo. Ako nastavi da se im služi, njima je to nepotrebno. Oni presude već donesene. On je odradio što je treba da odradi. Znači, poslednji trenutak je da se okrene i da ode kod Rusije, kaže, izvini, nemoj da prođem kao neki drugi. A on će kaže, da, da, da. Prvo vrati pare narodu, da bi ti poverovao. A šta se dešava sa Moldavijom? Tamo je utihnulo sada. Tamo su Moldavija, Maju Sandu ponovo izabrali na tim izborima kakvi god oni bili. I onaj referendum za Evropsku uniju takođe su poništili gde je bilo većina da je protiv. A kao u Makedoniji? Kao što je glasanje za secesiju Crne Gore. Uvek se krade, mislim, ponavljaju će se izbori dokle god ovaj, ne bude onako kako Zapad kaže. Pa kada se završi priča, onda će se, pazite, bilo bi dobro da za vreme Trumpovog se napravi ta nova Jalta. Ovaj, i da se odrede dok je čije. Ovaj, i da se neke nepravde isprave. Jer Putin je rekao, sve komunističke granice koje su napravljene su nevažeće za mene. Jer su od zapadne okulte oligarhije napravljene. Tu, ko je napravio Ukrajinu? Lenin. Ko je dao Krim? Nikita Hruščov. Kojem je pravo ime Solomon Perlmutter. To naravno niko ne zna. Ni ovi što su radili u akademiji, u arhivu KGB-a, pa se prave važne ovde po Srbiji, oni znaju istoriju, a ja ne znam istoriju. Da, da. U Srbiji se mnogo više znaju tajne ruske. Oni ne znaju da im je Petar Veliki zamenjen. Otišao Petar Mali u Holandiju, visok 168 i vratio se u 2,5. Verovatno je jeo neku specijalnu hranu pa porasta. Oni još uvek, ovi istoričari, govore da je oktobarska revolucija rezultat siromaštva naroda koji se pobunio. Alo bre! Rusovi, Britanci su vam to odradili. Vi ne smete to da kažete. Imaju blinkere. Koji naši istoričari? Naši istoričari su kukavice. Oni još uvek pričaju o naseljavanju Slovena na Balkanu u 7. veku. Oni govore o deklinasto pismo starije od Vinčanskog pisma. Oni govore da kralja Aleksandra su ubili masoni, Nemci i tako dalje. Ubilo ga tri engleska agenta. Pavelić, Mussolini i Horti. I sve se to zna. Znači, tri engleska agenta organizuju atentat i engleski agent Vlado Černiženski tehnički izvrši to. Oni kaže, Makedonci su ga ubili. On uopšte nije Makedonac, nego Bugari. Mislim, pazite, toliko, sve je propalo u ovoj državi. Profesori istorije predaju lažnu istoriju. Profesori ekonomije predaju lažnu ekonomiju liberalnu. Institucije su, znači, sudstvo ne radi. U državnoj bezbednosti svi sposobni ljudi iz BIA i iskusni napuštaju BIA, zapošljavaju se čak i oni koji su bili u zatvoru. Vojska je, naša vojska je NATO vojska. Naše oružje je nabavljeno, imamo različite tipove oružja što je za jednu vojsku katastrofa u nekom ratu. Imamo puške koje imaju dve cevi, neki mali kalibar i veći kalibar. Sad će vojnici nose dva paketa municije. Mislim, sve je učinjeno da država Srbija u padom Vučića posle neke revolucije
dođe u takav haos i kad nas napadnu naši večni neprijatelji, mi nećemo moći da se branimo jer ni mi nismo naoruženi pojedinačno, a neće moći ni lovci, ni rezervisti, ni veterani da se brane. Mislim, država nam je u katastrofi, znači to je kao kula od karata, izgleda kao čvrsto, a vi da gurnete i oni nam se smeju. Kad si pomenuo Slovene, Putin je izjavio da se mora preispitati uloga biolaboratorija koje se nalaze na teritorijama članica ODKB-a. Pa to je okultna oligarhija pravila da pobije Slovene. Ja sam vama pričao, onaj moj drug iz Kine, Nebojša, koji je blizak, verovatno sa kineskom vojnom obaveštajnom službom, je rekao da do 2040. godine Sloveni treba da budu uništeni u međusobnim sukobima. Rumuni su Sloveni, Rumuni su Srbi, samo što nisu dinarci, zato su pitomi. Ali to je 20 i nešto miliona Slovena. Da, oni su prošli kroz, u stvari, jednu vrstu prekomponovanja i pisma i crkve. Ma i sve to, Vatikan je jezika, zamolio Francuze da im izmisli jezik. I taj jezik je kombinacija talijanskog, da, latinskog i srpskog jezika. Imeno 40% reći je srpsko. Ili u korenu srpsko. Noga se kaže pičuare, zašto pičiš? Ruka se kaže mna. Udvarati se kaže se fačati kurte. Zabavio sam se jednom divnom rumunkom iz lokala. Pa da, i kažu te i u besk, valjda, kao volim te. I reč granica su govori granica, a sad kažu frontijera. Ove, ja kažem, Rumuni će se setiti da su Srbi kad im zagusti. Ali mi svi volimo Rumune jer mi sa Rumunima nismo nikada ratovali. Mada je njihov predsjednik, ne znam kako se zvao, da li Georgi Dež ili taj, on je Srbe sa Dunava prebacio i pobio ih usput dok ih je selio iz Banata. Ali to nema veze sa narodom, to je bila diktatura komunistička. Smeju nam se zapadnjaci kao kerovi, kao hijene, što se Rusi i Ukrajinci ubijaju između sebe. I sad hoće i Rumune, pa će i Hrvate jadne, njihov predsjednik vlade je klon, jedan običan, koji želi da žrtvuje hrvatski narod i da Hrvatska bude podeljena između Italije, Mađarske i eventualno Srbije, ako Srbije uopšte bude postojala. Angela Merkel je izjavila da sve što radi Putin jeste u stvari samo da on želi da vrati Rusiju u red svetskih sila i da razume njegove poteze. I to je naišlo na katastrofalnu veliku osudu u celoj Nemačkoj, gde su rekli, ko je nama vladao i tako dalje. Prvo, Nemačka je okupirana i svaki Bundeskancelar, znači predsjednik vlade, ne predsjednik republike, ali verovatno se odnosi na predsjednika republike, kad dođe na dužnost, on mora da ode u američku ambasadu i da potpiše dokument kojim se obavezuje da će sve raditi u korist Sjedinjenih Američkih Država. I svi Bundeskancelari, skoro svi, su bili iz onoga naroda što je nadljudi su. Pa i Angela Merkel. Da li isto ono što se dešava u Gruziji, u Abhaziji, zapravo isto udar na Rusiju? Naravno, uvijek je isto. Sada će još biti tih obojenih revolucija duž južne granice Rusije u postsovjetskom prostoru, jer Rusija hoće te sve postsovjetske republike da ima kao prijatelje, a ne kao neprijatelje. A Zapad preko engleske obaveštajne službe. Da, zaboravio sam da kažem ovo za ovoga nego Golanija ili Giulianija, što smo ga zvali, on je na linku engleske službe odavno. Još kad je bilo Al Nustra, on vodio Al Nustru neku. Zna se gde se sastojao sa njimi i gde je pare dobio. Sve ide putem novca. Samo ti stave papir i kažu, napiši koliko hoćeš da uradiš, to je to. I ljudi obično napišu milion. Oni mogu da traži 10 miliona ili 100 miliona za neko nešto. Uvijek ljudi su skromniji nego, kad im se tako kaže, nego nisu neskromni da kažu milijardu. Ne kažu milijardu, nego 1 milion, 5 miliona, 10 miliona i tako dalje. A za te pare on ne može da kupi kuću u Londonu.
Sad isto imamo i tu situaciju kada je u pitanju Trump da je rekao da će ponovo da razmisli o izlasku Amerike iz NATO-a i da će bukvalno da postroji sve čelnike članica i narediti im čak da povećaju na 2,5% BDP-a članarinu u NATO. Ja ne verujem da Trump može da ima mogućnost da ukine NATO i da izađe Amerike iz NATO pakta, jer i vojni lobi stoji iza njega. A vojni lobi mora da prodaje oružje, a ove države koje moraju da kupe za 2% svake godine oružja su pacijenti, mogu da kažem, vojnog lobija, vojne industrijskog kompleksa, gde su preko 50% opet vlasnici ovi kultisti. Trump je predstavnik kapitalista koji proizvode nešto. Znači, iza njega stoji Rockefellerova grupacija proizvođača nafte. Znači, stoji i Teksašani. Znači, on je protiv zelene agende koja je izmišljena budalaština da se uzme porez na budala. I naša država, kao je za ekologiju, plaćamo neke pare, uzima nam se na struju i na benzin i tako dalje. Meni samo interesuje, i pošto imamo najskuplje gorivo u regionu, gde ide taj novac. Da li ide za korupciju ambasadora koji pišu izveštaje pozitivne o Vučiću ili za korumpiranje Makrona ili ne znam koga. Ovih raznih izaslanika iz Amerike koji su dolazili ovde kod nas. A kad govorimo o tim stvarima, ne možemo da ne pomenemo da je Biden abolirao svog sina. Dakle, to je... Ako to nije sukob interesa, onda ne znam šta je. Pa, Biden je po majci Finigel. On čuvao svoju guzicu Staljina kada su zarobili njegov sina. On je rekao kako ne može da se, ne znam, ali bio desetar ili poručnik, da se zameni za generala nemačkog, ne ide. I njegov sin je na stradu izvršio faktički samoubistvo po jurići na žičanu električnu ogradu u logoru. Postoji velika razlika između Staljina, koga optužuje da je najveći zločinac, a taj Staljin je samo strpao u zatvor one koji su mu podrivali državu. I kada sam razgovarao sa nekim Rusima, ja kažem, pa on, kako ga volite kad vas je strpao u zatvor? Oni kažu, nije nas, on je svoje. Zato što ljudi mi kažu, Staljin je Gruzijac, Staljin je ovo, nije. On je Karait. To je jedna grupacija Hazara koja veruje u Toru, ali ne veruje u Talmud. Jer Talmud je tajni lopovsko zanata. I oni su čestiti ljudi i većina njih, kad postane punoletna i krene u nešto, prelazi na pravoslavlje. Tako da je Staljin iz te grupacije i njegovo kodno ime je Koba i on je radio za Rusku carsku službu ohranu, za koju je radio i ovog Tačija, pradeda Danilović. On je isto radio za ohranu i po nalogu ohrane carske obaveštene službe prešao u Arbanos. Južna Koreja je zanimljiva, tamo je predsednik uveo vanredno stanje i posle je za malo bio opozvan. Neko bi rekao čudo, zato što ta zemlja deluje onako prilično politički dosadno, deluje da je to zemlja koja je zapravo izlog Zapada prema Severnoj Koreji da pokažu kako se živi pod američkom kapom u odnosu na Severnu Koreju i da se sada takve stvari dešavaju tamo. On je to radio po nalogu okultne duboke države. Kad se govori ono duboka država, pa to izgleda ono duboka država, neki iz bunara. Uvek je to isto. On to uradio po njihovom nalogu jer je trebao da izazove rat sa Severnom Korejom i da se zapali Severna Koreja, onda da se u taj rat uključe Kina i Rusija. Znači, u ovom trenutku pokušavaju svuda da izazovu ratove gde će uvući Rusiju. Podvlačim, u Siriji je bila klopka za Rusiju da uđu u rat da brane režim u Damasku, a u isto vreme cela politička elita je korumpirana, vojna, a ovi političari, ne znam koliko su krali, Asad ima negde sakriveno oko 2,5 milijardi dolara. Tako da nije ni on neka svečka i ako, a oni kažem duhovno bio slomljen, mu je žena bolesna, brat mu ubijen pre nekoliko dana u tom bombardovanju, on je čovek koji je hoće da se okrene sebi i svoje porodice. Ima čerku i dvojicu sinova koji su briljantni. Da li misliš da će, evo kada pominjemo
Asada i sve te bivše predsednike, da li će njihova deca moći nekad da se izvuku normalno da žive i tako dalje. Videli smo šta se desilo sa Gadafijem, pa je njegov sin maltene pobedio na nekim izborima. Ko je prepametan. Da, a njegov ovaj drugi sin igrao za Peruđu u Serie A, u italijanskom fudbalskom prvenstvu. Sećam se toga. I kako ti ljudi onda, kako ta deca da jednostavno žive? Evo, videli smo, evo i Kennedy, jeli, koji sada u administraciji Trumpa, ali dobro, ajde, oni u politici, ali ovi koji nisu. Pa da ti kažem, imaš političare koji su pametni i njihova su deca pametna. Imaš političare koji su glupi i njihova deca su glupa. Znači, to ti kao sa dobrim konjima ili psima. Iz dobrog legla, šta god im raditi, možda i pobiješ, osakatiš, rodiće se neko u sledećoj generaciji koji će isplivati na površinu. Evo, Asadov sin je nedavno magistrirao ili doktorirao iz matematike, briljirao je u Rusiji. Taj dečko će biti neko i nešto. Nije njegov otac bio budala. A deda pogotovo. Deda je bio kapacitet ozbiljna čovjek. Ali su gubili ratove od Izraelaca. Pa ne možeš ti od Arapa koji, kažem, nisu vojnici, za razliku od Persijanaca ili Iranaca, koji su vojnici. Pazi, vojnici su Persijanci, oni su Arijevci, isti rod koji mi. Kurdi su isti rod što i mi Arijevci. Tadžikistanci, Paštuni u Afganistanu, sve su Arijevci, to su sve dobri vojnici. Znači, svi su dobri vojnici. Oni koji su Arapi, Arapi su nikakvi vojnici. Zašto mrze Palestince? Pa Palestinci uopšte nisu Arapi. Oni su Hananci. Oni su Semiti, Hananci, koji imaju potpuno drugačiju šifru. Oni su skloni učenju. A Palestinci su gledano, brojčano, najobrazovaniji deo tog arapskog sveta. Jer oni nisu Arapi. I ono što mi je Pavić skrenuo pažnju, nešto što sam ja bio zaboravio, izgubio sam iz vida Hananci. Hananci su ovi koji su srž zla. Hananci su obožavali boga Vala. I zlatno telo im je simbol te hananske sekte koje vlada u finansijama kod Jevrija. I eto, zbog toga na Wall Streetu imate bika, a ne tele, pa onda u Amsterdamu imate u centru bika i gde je još? U Šangaju, tamo gde je investicijna banka Brixa i tamo gde je Rothschild Matori koji je umro Jakov prebacio berzu zlata iz Londona tamo. Zašto on prebacio berzu zlata iz Londona? Pa verovatno postoji neki razlog zašto je on to sklonio. Jer znaju da će u nekom ratu, ako bude došlo do gađanja, da City bude prva meta ruskih raketa, kažem, ako bude došlo. I on, čovjek koji znao, razmišlja napred, jako je bio mator, prebacio je svoju berzu zlata tamo gde neće. Kina je Nova Amerika. Profesor Milinović mi je rekao da postoji spisak, naravno, sigurno je da postoji spisak meta, odnosno ciljeva ruske vojske u slučaju eskalacije sukoba sa NATO-om. Na prvom mestu je Bonstil. Znači, nisu ove baze. Bonstil, jel? Da, Bonstil je na prvom mestu da se gađa. I to je interesantno zato što... Tamo se nalazi 600 vojnika. Da, da, što mi mislimo da je to ne toliko značajna baza, ali očigledno da je mnogo značajnija nego što mi mislimo. Pa ona je na putu tom ka Rusiji. Znači, iz Albanije Bonstil, pa onda prema Rumuniji. I ne samo da je upisano, nego su i koordinati i naciljane su rakete koje treba tamo da lete. Ne treba neko sad gubi vreme da... A gde beše Bonstil? Plavo dugme. Da, sve je podešeno. Svaka raketa već ima svoju destinaciju. Da. Kako ti izgleda situacija ovde u Srbiji povodom ovog što se desilo na Kosovu i Metohiji, da je dignuta u vazduh ova brana na kanalu i Balkan? Lažna zastava. Gde živi? Pa, nema i oni maštu. Ovaj Rom, da ne kažem Cigan iz Ulcinja, koji se predstavlja kao Albanac,
Kurtović, svi znaju, pazi, Ulcin je malo mesto, zna se ko je ko, zna se ko ti je tata, ko ti je mama. Ne možeš ti sad od jedan puta od muslimana Roma da postaneš Albanac. To što ti si, znaš albanski i što se druži sa Albancima, to ti ne daje pravo da budeš njihov predsednik. I onda ima kompleks što on nije bio u ratu, on je čovjek intelektualac i nije bio za rat. Zabavio se sa čerkom Zorana Sokolovića, pušten je zatvor na molbu, bije Koštunici da ga pomiluje, jer je on naš agent i imao je za cilj da on ismeva parlament kosovski, bacujući im neke dimne bombe, ovo on. I on je to radio. Kao što je Šešelj radio u našem parlamentu, isto to. I on je agent provokator. Oni koji su ga pripremili da ga naša služba preuzme. Što ne umaložam njegovu pamet. Samo kažem da je on crna mrlja u srpskoj političkoj istoriji. Da li ovo što se desi u Novom Sadu može da inicira neke velike, da kažemo, proteste i haose u Srbiji? Može, može, zato što Vučić nema odgovor na studentske demonstracije. Studenti ne može studentima da zalepi etiketu da su korumpirani, da bi ovde ovo i ono. I juče sam pročitao jednu, neko mi poslao na Viber poruku, kaže studenti koji su plaćeni ruše Vučića, a brane ga narkodileri i oligarsi za džabe. Ovi ga za džabe. Mi smo vrlo podeljeno društvo na siromašne i na bogate. Bogati su neobrazovani, ne računajući nekoliko pametnih ovih oligarha koji su opljačkali državu, ali su pametni i imaju pametnu decu. I jedne većine oligarha koji su bahati, koji se ponašaju antidržavno. Jer svako rasipanje i krađa državnih para, to je naših para, je zločin. Takođe ima i protesta, videli smo šta se sve dešavalo u Novom Sadu, ipak uvek se tu dešavaju neki incidenti, neke tuče. Incidente proizvode batinaši koji su, kad je bilo ono ispred gradske kuće u ome, da, oni batinaši, navijači su dovedeni, izašli su iz sedište napredne stranke u Novom Sadu, otišli tamo zakukuljani, razbijali, bacali, niko njih nije hapsio i onda su hapsili nekog čiču mog vršnjaka, koga su posle, zato što biber sprejem zasu u oči, oni su ga toliko tukli da su molili da mu odseku jaje sa oproštenjem. Naravno, taj što ga je tuko i osakatio čoveka, naravno, nije odgovarao. Vučić svojim nedelovanjem prema onima koji su napravili štetu, koji su loše sazidali, koji su bez dozvole dozvolili da se koriste. Pazi, Beogradska železnička stanica, Prokop, nema građevinsku dozvolu. A znaš kako je nastala uopšte reč Prokop? Odatle je vučeno... Nije Prokopije, sigurno. Ne, nego tu je baš reč Prokop, da, zato što je tu uzimana, tu je uzimana zemlja i vođena je dole kod ekonomskog fakulteta da se digne nivo. Gde je stvari Beograd na vodi? Da li je ipak sve proteste može da kompromituje to kada se, ili to je jedna druga vrsta ljudi koji dolazi na proteste, kad skidaju zastavu Srbije, pa je gazete... To su provokatori države. Ostalo. To su provokatori sistema. Ili onaj sistem. Što je pokazivo provokator. Onog albanskog orla i tako. Sve su to provokatori. To je sve, pazi, kada su Novosađani protestovali zbog nemara, zbog čega su poginulo 15 Novosađana, ili ljudi, nisu svi bili Novosađani, Novosađani su vodili računa kad stoje da ne stoje na travi. Ovako, tačno ima linija. Ja znam Novosađane odlično. Deda i baba su bili profesori u Novom Sadu pre rata, pa ja znam iz priče. Novosađani su vrlo civilizovani. Oni na travnjak nisu stali. Novosađanin da uzme farbu ili bilo šta da gađa svoju gradsku kuću, ne postoji ta mogućnost. To samo mogu plaćeni varvari da rade. Neobrazove. To neko ko je završio kako treba srednju školu ne radi. Samo vagabundi koji dobijaju pare i koje vodi država na određena mesta da tuku ljude. Koje su koristili i oko Rio Tinta i tako dalje.
Znači, dok kad god vidite da neko zakukuljen pravi neki haos, znajte da su to, u stvari možemo da kažemo, jedinice diktatora koji plaše narod. Imamo i štrajkove, evo, studentski taj protest što si pomenuo, da je da on zapravo može da pokrene te mlade ljude, a imamo i štrajk prosvetnih radnika. Štrajk prosvetnih radnika nema veze sa ovim buntom. Štrajk prosvetnih radnika je apsolutno opravdan. Jer profesori treba da prave, od đaka treba da prave ljude. Ako ti profesori nemaju dovoljno novca da žive normalno, kakvim elanom će oni učiti naša buduće pokoljenja? Nikakvim. Ljudi ne žele da postanu profesori, nivo proste profesore, nastavnike na nivou, oni su lošije plaćeni nego radnici gradske čistoće. Ko će da ide u profesore? Ko će da proizvodi decu? Ne proizvodi decu, nego školovanu decu. Prema tome, ne treba mešati štrajk profesora. Mi plaćamo fudbalski stadion u Surčinu, zemljište za taj plac je kupio Andrej pre toga i sad za skupe pare prodaje, kao što je Cane Subotić dobio nadoknadu zato što je finansirao naprednjake dođu na vlast, rekli su mu da će Vansi da pravi aerodrom, je kupio zemljište oko aerodroma i sad za skupe pare prodao za ovo. Mislim, ne daš pare, kažeš nemam pare prosvetnim radnicima, a praviš fudbalski stadion, mi smo u fudbalu niko i ništa. Praviš ekspo koji nijedan ekspo tog tipa nije vratio pare koje su uložene u Kazahstanu i Južnoj Koreji. Šta će kod nas da dođu u Surčin, kako će prvo da odu ljudi do Surčina, gde će to da bude? U Surčinu, gde je to, je li tako? Budalaština, mislim. Mislim, on izaziva opravdane nemire, a onda obaveštene službe kažu nijednu glupost nećemo propustiti da destabilizujemo zemlju. Cilj je da Srbija kao država bude uništena, a mi Srbiju ovde da budemo potrovani ili proterani. To sam rekao do 2030. Sada je 2024. Sada će 2025. da bude uskoro. I niko to ne veruje kad mu se kaže. Zato što ljudi veruju televizoru, a ne veruju svom kad otvore frižider. Poluprazan frižider. Ne znam koliko, 2 miliona ili 1 miliona i 700 koliko ima penzionera, naravno ne svi, ali iz te grupacije su najveći vernici Aleksandra Vučića, koji na televiziji priča najpatriotskije priče, a u stvarnosti radi sve suprotno. To je tehnika zamajavanja naroda, a narod nije dovoljno lukav da prepozna činjenice, a više veruje rečima predsjednika. Da vam ja kažem, tabla kineska, pa vam objavim brojke. Alo čoveče, nije to tvoj posao. Tvoj posao je da vodiš državni brod. U stvari, njegov posao po ustavu je da imenuje ambasador i peseca Vrps. Predsjednik vlade treba da vodi državu. A ne može, možeš misliti kad nam je državu vodila Ana Brnabić. Mislim, pa to je da povraća čovek kad vidi. Mislim, to u Zanzibaru takva osoba ne bi mogla da bude predsjednik vlade. Ali evo, ona je sad ponovo drugi čovek države kao predsjednik suštine. Tako je, ako neko ubije Vučića, ona je vlast, vrhovna vlast, ona je vrhovni komandant. Vučić se trudi da državu Srbiju satre i sad više ga ne zovu Oskar, nego Muhamed. Ne, Murat ga zovu. Pomenuo si ove štrajkove na univerzitetu, zanima me isto to što je za malo prošao zakon da strani univerziteti mogu da dođu ovde. To je sjajna prilika bila za strane obaveštene službe da se instaliraju ovde, da primaju na fakultet naše studente i da i od Srba prave antisrbe. Kao što je na fakultetu političke nauke koje sam ja završio i postoji američko odeljenje, postoji rusko, ali je malecko. Ovo američko odeljenje ima i blindera na vrata kad se ulazi kod njih i oni proizvode od srpskih studenta antisrbe. Ja sam razgovarao, znači drugosrbijance proizvode fabrički. Od Srba prave janičare. I to svi čude. Možeš misliti da su otvorili fakultete. To bi onda desetine hiljada u budućnosti Srba bilo antisrba. Fakultet za janičare.
Zanimljivo što je Dragoslav Bokan ovde izjavio da bi taj fakultet političkih nauka trebalo promeniti u fakultet političkih znanosti, tako je on rekao. Pa dobro, to je tačno, ali neko je zamenio Bokana. Ja, onaj Bokan koga sam znao više ne postoji. Ovo je neki drugi Bokan. Isto, evo, sada se ponovo pominje ta priča oko toga da li će Evropa da nas prihvati i tako dalje. Šta god mi uradili, a što je, jeli, u njihovom interesu, a uglavnom suprotno našem, oni, evo, neće ni te klastere koji su sad nov naziv za poglavlja da otvore, evo, blokirali su Hrvatska i još neke zemlje. Naše prijateljske zemlje. Svi koji blokiraju ulazak Srbije u Evropsku uniju su naši prijatelji i to treba poštati. Hvala Hrvatima i Bugarima. Prijem Srbije u Evropsku uniju bi bio prijem jagnjeta u pećinu gde su vukovi. Cilj je da nas unište. Shvatite, znači prijem do 2030. godine. Prijem Srbije bi značilo litijum da se kopa i da nas se zatruju vode. To znači da se cela Srbija prekopa. Ako bi nas primili, hteli da nas prime, mi moramo svi da izađemo na ulicu i da idemo da jurimo političku elitu, jer oni hoće da nas odvedu u jedan veliki Jasenovac. Evropska unija za Srbiju veliki Jasenovac. I oni u Jasenovac Srbi koji su išli nisu znali šta je čeka, a ni Srbi ovde, mnogi, ne znaju šta je Evropska unija. Mi ulazeći u Evropsku uniju bit ćemo zaklani. Da li bi možda neki od ovih incidenata, kao ova tragedija koja se desila u Novom Sadu, mogla da se desi u slučaju koji je povezan možda sa eksploatacijom litijuma, da tako dođe opet do nekog, ajde kažem, obaveštene službe, trovanje ili nešto, svaki događaj, da stradaju događaj, ljudi. Obaveštene službe strane koje rade protiv nas, a sve zapadne obaveštene službe rade zajedno protiv nas. Nemamo prijatelja na zapadu. Oni će svaku priliku koja se dogodi, da padne plafon, kao što je padalo u nekoj bolnici dole, oni su, da nije bilo već ovih demonstracija, oni bi od toga pravili. Znači, građevinska mafija koju je napravio Vučić, ona je svuda radila fušarski, jer nema više majstora koji znaju da radi. Svi majstori su otišli u Nemačku. I vi da nađete nekog da vam nešto uradi privatno, namučit ćete se. Svi kažu, ja sam majstor, ja to znam. Ima čovjek 50 godina, vi znam, mislite da on se on bavi time već 20 godina. On je do pre 15 dana bio taksista možda. Ili bio portir u hotelu. I sad vam on radi vodovod. Ili struju. Pa mi izgori kuće. U našoj skupštini se svašta može videti. Evo, ovo poslednje bilo da Ana Brnabić kao predsednik skupštine odbila da stavi u dnevni red predlog rasprave o poverenju vladi. I onda je nastao haos u Skupštini, neko to naziva i tučom. Nije bilo tučom. Kako ti to izgleda? Pa sve, to je dogovoreno bilo i, pazi, uvek je metod isti, obaveštene službe, vlast koja je na linku, koriste kontrolu teze i antiteze, balance of the power. Znači, oni kontrolišu i opoziciju prozapadnu i kontrolišu vlast koja je prozapadna. I oni i pomeraju kao u nekom igrokazu gde svako zna svoju ulogu. Oni su drali se jedna drugu, niko nikogo nije udari. Svi su oni u parlamentu u stvari prijatelji. Oni dobijaju, osim one plati 1000 i nešto evra, ne znam kolika je, oni dobijaju po 100.000 evra mesečno za održavanje stranke. Neki to uopšte ne koriste, nego gumilaju te pare. Verovatno za trenutak kada će dobiti mig od Petruševa da upotrebe taj novac da bi formirali stranku na brzinu. Jer ne smiju da prave stranku sada, jer kad bi napravili sada imali bi 20% uljeza u tu stranku koju bi im država ubacila. BIA ima svoje odeljenje koje se bavi rasturanjem opozicije. A koliko je zapravo normalno da uopšte u ovoj situaciji da se učestvuje u Skupštini, pošto imamo ove neke organizacije koje su van Skupštine, koje pozivaju da se izađe. Kao MOBA. Da, imamo njih, pa onda imamo i ovu Skupštinu Slobodne Srbije, isto Dunđera. Da, koji isto takođe pozivaju da se ne učestvuje.
A opet imamo narod koji nije toliko spreman na te neke van institucionalne vidove protesta, pa evo i na izborima isto, slaba nam izlaznost na izborima, dakle ljudi kao da su se zasitili politike. Prvo, mislim da ne treba držimo sve jaje u istoj korpi. Znači, ovi što su ušli, ako i nisu prozapadne opozicije, dobro je što su ušli. Ovo što govorim, oba, Dragaš i Kalažić, je opet dobro, jer oni su u pravu, jedni i drugi su u pravu. Ovi su u pravu što kažu da ulaženje u parlament daje legitimitet agenturi Zapada da nam radi ovo što radi. Ali, oni su na ulici, oni su u suštini niko i ništa. A ovi koji su u skupštini, koji ne mogu unutra ništa, oni imaju neki legitimitet, ih je narod izabrao. Tako da do cilja ne moramo da idemo istim putem, možemo da idemo sa dva različita puta, pa ćemo u jednom trenutku da se spojimo kad dođe trenutak. Najvažnija stvar je nastupanje na televiziji i da te informacije o našoj situaciji dođe do bezbednosnih struktura što više, koliko ih ima, uvek ima u srpskim tajnim službama, jedno 60% poštenih, ono 40% su dovedeni deca pevača, futbalera i tako dalje, i u diplomatiji isto, mislim, kako nam je diplomatija, bolje da je nemamo. Pogotovo što naša diplomatija je ukinula obaveštenu službu u okviru diplomatije. Da, ono, SID. Ukinuli su šifru. Mislim, znači, naši diplomati pišu otvorenom poštom izveštaje iz Francuske, Nemačke i tako dalje, umesto šifrom. Mislim, sve to neko jednoga dana treba da odgovara. Ne ono metak dinarski, nego lepo. Izvoli. Ti si uradio to, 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 to. Ko ti je to naredio? Pa meni je rekao engleski rezident, taj, taj. Aha, odlično. 20 godina zatvora. Sledeći i oduzima imovinu. Ljudi se manje boje da će biti ubijeni nego da im oduzeš imovinu. Zamisli, on jadan je krao, tresu se i došao da je 2 milijarde. I onda neko kaže, jel? A gde su ti pare? On kaže, neću, kažem, odlično. Zagrli mu sina i kaže, jer ćeš da kažeš, hoću. To rade Rusi. Svi koji kradu mnogo i sabotiraju rat, skaču kroz prozor. Država je uvek jača od pojedinca, ali državu čine građani. Kada se stvori svest kod građana da je država u opasnosti, onda oni mali crvi koji su u državi prvi beže. I uvek šefa velikog, kao što sam rekao, izdaju oni oligarsi koje on napravio. Znači, ona 42 milijardera na čelu sa Miškovićem, bit će oni koji će izvući tepih Vučiću. Metodološki uvek je tako. Neće ga izdati onaj što je otvorio piljarnicu na Čošku na Dušanovcu, nego onaj koji ima milijarde i koji hoće da sačuva te milijarde i da se umili novim vlastima. Kao što je Mišković napravio žurku kad je Slobodan Milošević bio isporučen. A Slobodan Milošević ga je napravio do ovoga iz Aleksandrovca ili Deli. A na sugestiju Mire Marković, koja je na televiziji gledala kako je on sposoban, zaista jeste sposoban, genije. I onda država stala iza njega. Pa Mišković, Mira Marković i Kundak odlaze u Fiat sa kešom da kupe puntiće da ih uvezu u Srbiju. A ovi nisu Italijani hteli prvo da ih prime, oni kaže, nosimo keš. A, izvolite, sedite. Sve je viđeno, uvek se sve isto ponavlja, samo što vidiš istoričare, niko se ne uhvati u koštac da piše savremenu srpsku istoriju. Svi išu, idu bave se nekim srednjim vekom, prvim svetskim ratom i tako dalje. A ovo što su, evo, i Dodik i Bakir u isto vreme zaglavili bolnicu, je li to slučajnost? Pa slučajnost, nisam ni znao da je Bakir u bolnici. Da, on je ima problema sa srcem i on je isto imao intervenciju na srcu. Živković, naš čovjek iz Smedereva. Kako se on infiltrirao među muslimane? Ljudi nemaju pojme. Ja kad govorim ljudima, ej, koliko imamo mi? Pazi, mi imamo ulicu Peke Dapčevića. Da li ti znaš da je Peko? Bulevar imamo.
Ja sam živeo u toj ulici, Bulevar Peka Dapčević. Živite u ulici Koče Popovića, koji je potpisivao zajedno sa Titom koji gradovi treba da budu bombardovani. Alo! Idete u školu Dragice Pravice, koja ubijala Srbe oko Beograda. Je li ima još Moše Pijade u ulicu? Kod mene u Pančevu ima. A, pa eto. Moše Pijade lijeva skretanja u Crnoj Gori. Koliko je pobio taj Sefard? Koliko je Đilas lijeva skretanja Hazar pobio u Crnoj Gori? I svi su od istoga se razmnožili. Znaš li ti, Dene, da u Vojvodini još uvek su glavne ulice po selima JNA i Maršala Tita? Mi smo slepi kod očiju, a krivi su za sve istoričari, što nas lažno uče istoriju. Ja bih uveo zakon, pro ilustraciju. Svi ovi koji su pričali da smo se naselili u 7. veku na Balkan, aj ćao. Gubiš licencu da radiš. Kao što sam rekao za političare, ne možeš ti da budeš političar kad si neškolovan, kad si budala. U normalnim državama, mislim da u Austriji postoji škola za političar, godinu dana, kurs. Znači, ne možeš da radiš na štetu države, ne možeš da podstičeš secesionizam, ne možeš da podstičeš bilo šta što je protiv na štetu države. Moraš da se ponašaš. Znači, ne smeju da postoje stranke koje su separatističke. Ne sme neki Dinko Gluhonjić da postoji i da ga zagrli američki ambasador Brdo, odnosno Hill, i da kaže, ovoga dečka ne smete da dirate. I onu Laličku koja laje. To nije normalno. A u isto vreme prebijate penzionera 84 godine i razbijete mu jajce. Alo bre. Policija i tajne službe treba štiti državu, a ne diktatora. Kako da izađemo na kraj isto sa ovim što se dešava kad je u pitanju srpski narod u Bosni i Hercegovini, dakle, gde sudi Dodiku, gde izgleda nema mira, stalno se čačka nešto. Rusi su uzeli za zlo, zamerili su Dodiku što je stavio američki kačket Trump. Pa kaže, ovaj ko Vučić. Ne možeš da budeš lukav, kao ja se svima osmehnem, čarčeno sve četiri strane. Rusi to pamte. Ali sad su protesti u Banja Luci, jeho je Dodik ovde u Beogradu, nakon operacije, tamo su protesti ispred predsedništva u Banja Luci. Sve to Soroš organizuje. Soroš, mislim, kad kaže Soroš je verovatno mrtav, jer ima 99 godina. Ali fondacija postoji. U stvari, britanska i američka služba to rade. Američki novac, sam pa se bez pokriće možda se daje kome hoćeš. Sve to povezano, sve to linija protiv Rusije. Republika Srpska, Srbija, Rumunija, Jermenija, Gruzija, Sirija, sve da viste priče. Kako si, evo da te pitam za kraj, pošto si, jeli, youtuber, da tako kažemo. Nisam ja youtuber, ja sam politikolog. Da. Dobro, ali urednik si kanala Lučić Inserti i kanal Lučić, dva kanala ima. Sad me zanima, evo, tvoje iskustvo, koliko je teško govoriti istinu danas, u smislu dovesti ljude koji će da govore otvoreno o brojnim pitanjima, pošto si inače i novinar. Bio, sad sam ponovo. Nije teško dovesti, postoje jedno 20 izuzetno pametnih ljudi koji su orni da govore sve što ih čovjek pita, a ja sam primenio novinarsku tehniku, proširujem tu ekipu dovodeći mlade pametne ljude, školovane, iz raznoraznih geopolitičkih instituta koji su tako pametni da ti je milina kad ih slušaš. Milina ti da slušaš. A relativno su nepoznati. Jedan put, dva puta su gostili negde na YouTube kanalu, a na RTS-u takve pametne ljude ne dovode. Si primetio da na RTS-u dovode samo one koji pričaju ono što želi engleska vlast da čuje. Pazi, ja gledam televiziju, ajde kažem, kad se pojavila, eto, ajde, koja je 56. recimo se pojavila. Nikad na toj televiziji nisu dolazili Srbi, srpske patriote da pričaju nešto. Rodoljubi. Nikada. Ispiranje mozga. I za to treba da se odgovara.
sve ove urednike koji su bili direktori, glavni urednici i tako dalje, isto treba procesuirati. A ovaj sukob, makar ovako da kažemo, u pisanoj formi između Kusturice i Željka Mitrovića, da li si ispratio? Nisam pratio, ali Kusturica je sada u Moskvi i kad se vrati daće intervju za Lučić insert. A da, prelazimo u novi studio, više nećemo da budemo u hotelu Scepter, nego ćemo da budemo u Scepterovom studiju na Novom Beogradu, koji izgleda kao da treba da snimamo film. Fantastično. Kad hoću da kažem nešto da je odlično, onda kažem scepteristički. Sve kako treba. Hvala ti mnogo, Dejane. I da kažemo samo, da li neka knjiga aktuelna, da li se nešto krčka u tvojoj kuhinji? Završio sam knjigu, izaći na proleće, prvi tom serijala koji se zove Turski zavet. Turski zavet je da povežu sve turkijske narode, čak i one Ujgure u Kini, u jednu državu. I prvi tom se zove Putinova klopka. Ja mislim da će knjiga da izađe recimo martu, aprilu, i boga mi ima na 460 strana, i recenzent će, znaš ko da mi bude? Najbolji poznavalac islama, konkretno, obu terorizma, Dževad Galijašević, koga pozdravljam. Pozdravljamo ga i mi, hvala mnogo, Dejane. Hvala i vam. I naravno, kažemo gledalcima, Lučić inserti kanal na YouTube-u, ukoliko želite da dobijate dnevne informacije Dejana Lučića. Hvala vam na pažnji, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.